Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti krompir, punjeni krompir. Vrlo brzo se pravi i stvarno je veoma ukusan. Ja sam ovdje stavila oko kilogram krompira. Samo da vodite računa da vam krompir bude otprilike iste veličine. Uključit ću da se kuva i dodat ću jednu ovakvu kašičicu soli. Kad bude proključao i malo se kuvao, ja ću da probodem ili nožem ili viljuškom i onda se vidi da li je krompir kuvan, a ne treba da bude skroz skuvan. Krompir se kuvao nekih 10 minuta. Evo kad probodete nožem, mekanje, znači nije skroz do kraja kuvan. Sad ću da isključim i da ga odcedim i ostavit ću malo da se prohladi. Krompir se ohladio i ja sam ga oduštila i sada ću ovako da skinem gornji deo kao jedan kapak za krompir i pokušat ću da krompir izbušim. Ovako probat ću to kašikom, ali da se krompir ne rasturi. Evo kako izgleda krompir. To sam izbušila. Sada ću ovu sredinu od krompira koja mi je ostala da je izgnječim malo. A sada ću mu dodati jedno jaje. Dodat ću malo soli. Malo suvog začina, malo origana. Sad vi ako ne želite origano, vi ne morate. Dodat ću malo samo peršuna. I peršun isto, ako ne volite, to ne morate da dodajete. To ću sada lepo da izmešam. Dodat ću 3 pune kašike pavlake. Ovdje imam 150 grama iseckane šunke, imam pola salamu i pola šunku. Znači ono što imate u frižideru, vi ćete to da stavite da izmešate. I ovdje imam 200 grama kačkavalja. Ja neću dodati sve. Znači kačkavalj na kockice sečem. I sada ću ovo sve lepo da izmešam. Sve sam lepo izmešala i sada ću da punim krompir. Ovako ću prvo stavljati po jednu kašiku. Pa ću dodati još ako treba da se krompir napuni. I sada ću dodati malo još kačkavalja odozgo. Samo po neku kockicu. Sipat ću malo ulja preko svih ovih krompira i stavit ću kapice.
stavit ću odozgo malo suvog začina. I preko ovih kapica još malo ulja i to ide u relnu na pečenje. Relnu sam zagrijala na 200 stepeni. Nekih 20 minuta bi trebalo da se ispeku. Krompir se ispekao. Evo pogledajte kako prelepo izgleda. A verujte i preukusan je. 25 minuta je trebalo da se krompir zapeče u relnu. Vidite kako je softan i mekan. Evo pogledajte, prelep krompir i veoma je lepog ukusa. Nadam se da će da vam se svidi, da ćete da probate. Želim vam svako dobro i veliki pozdrav do sljedećeg videa.